znaš koliko je glupava da ju možeš, da ju možeš navesti. Ne. A ona kad ispadne, znaš da je bolji čovjek od 100% ovih s kojima i ti sjediš. Ideo sam, dala pare da se kradu pa moje neka, pare. Ali tu, joj, ona je trebala. Pa ona bi za kurac prodala i tak je i ona meni. Ona je trebala, znat. Da ti meni to pričaš. Pa vidiš šta si uradila. Šta? Ona sad kao će plaša što sam mi pomenuo da bi tako je i mene i reality šta je uradila? Pomirila se s bivšim dečkom. A pa da nije ona jedina i ova kači sliku tvog kurca. A mi smo mi u inat nikom bili ni napolju i onda kad smo čuli s tobom viđali s ljudima. Ja da sam znala da su to tvoje pare u životu, to ne bi ti to vrlo dobro znaš. To ne smeš da radiš. Dobro, izvini, ali nisam znala da su tvoje. Ja ću to da vratim, reći koliko... Ma boli mene, kurac, majo, ja sad imam toliko pare. Ali dobro, ja ću tebi da vratim, ali... Neću, ali ja ću tebi da vratim, sam znala da je tvoje. Ma kakvi bre, šta ću... Kad bi ja tebi to uradila, aj ne zajebao jebote. Mislim da... Pa ko je ponio pilu? Saša! Jel mi tamo lonac u sudoperi s mesom? Jel mi lonac u sudoperi? Aha, tamo je, dobro. On meni sad voli, hoće da se smeje, razumeš, nego jebi ga. Ma znam ja o čemu ja pričam. A znam i ja. Reći znam mi. Ja šta pričam. Došla klinka sa 21 godinom u reality, prvu godinu bila svoja normalna, u drugoj sezoni, onda joj pazi lokovu. Onda joj popili mozak. Prodreli ju mozak i manipuliraju sa njom. Odi terajina, to odi štipaj, to je ispravno. Gurke koje kakve, u koje kakve odnose. Sami sebe pobiju. Kažu, ali Maja je u drugoj sezoni bila normalna i govorila ovo je ono. Da, dok nije vas bolesnike svoje upoznala, manipulatore i ljude koji razvaljuju psihu mladim ljudima, je bila dobra i normalna. Kad ste ju razvalili, sad bi i dalje da ju razvaljujete i ove godine. Ne može. Ne može. Ma njemu, ja znam da on to ne misli što kaže. Zna on vrlo dobro kakav sam ja čovjek i vidiš da se i smeji sve. Nego jebi ga, razumeš me? To ti je. Jebi ga, situacija njemu je, on je izabrao takvo učešće da mu bude da komentira ljude. I sad, a dok mu ti ne napraviš nešto loše, teško mu je da komentira tebe i tvoje postupke. Sad kad ima opravdanje za ključ, on ili bilo koje, jebi ga, sad će stati na leđa. Razumiješ? Ali dobro, on zna da to nije tako. On zna da to nije tako. On vrlo dobro zna. Ja njemu nikad u životu ništa... Dobro, nebitno, ne da mi se o tome za crnim stolom. Čim izađe van crnog stola, možemo 3 minuta da pričamo o tim ljudima i onda vidit ću ako bude situacija u kući neizdrživa, povlačimo se u pubu jedemo, družimo se malo, ovo ono, prozvonimo po kući, gas. Što manje provodimo vremena s ljudima, tamo jedemo, tamo spavamo, na emisije izlazimo i trudit se što se manje nervirati. Što se manje nervirati. Ali ti se više nerviraš od mene. Ne, ja se uopće danas nisam nervirao. Ja samo mogu ući... Ti si mene napušio ja što sam mogu. Se svela sa Karićim i Matijom. Da, zato što sam ja u ozbiljnoj raspravi dok se ti smiješ. I meni govoriš, je li moguće kao da... Ne, ja ti kažem, moguće da još pričaš s prdom, se razumiješ ja po što se raspravljaš ja s njima. Ja sve što raspravljam sa njima, ne, ja... Ima temelj, ima logiku, ono što ja govorim. Ima pokriće. Jer vrlo često ono što ja govorim, oni znaju da je to tako. Ma to vrlo upravo, često. Ko je to rekao da nije tako? Vrlo često sam u pravu. Ma da, meni su smešne neke priče sad kad vidim o čemu se radi, razumeš? Kad vidim kojim je namera spletkaroša, tek sad vidim. Ne kaži me da si ti cveći. Ti ako si gledao u kreta, imaš i te tvoje seljačke ja fore. Ja jesam loš i uvrijedim i ovo i ono, ali... Isti taj dan koji meni to govori je to radio ljudima bez veze, bez razloga. Njemu Stanija ništa nije napravila, uvrijedio ju je najgore moguće. Ali nije joj rekao jebem ti mater, nego izokola, naokola, lijepim riječima joj je svašta nešto rekao. Janjuš mu ništa nije napravio kad je rekao kralj, beskućnik, ne znam ti ja šta, radio, varo ženu, ovo, ono, vamo, tamo. Ništa mu nije napravio. I puno ljudi tako koje on. Kako je Mihić nije ni jednu ružnu riječ izgovorio, a... Gnusote mu je rekao. Napravila te mama sa tatom u WC-u aviona, a ta koja ti je bila stjuardesa. Ta mama mu je bila stjuardesa, dobila trombozu, ocijekli joj nogu radi toga što je bila stjuardesa i kasnije žena umrla. Zamisli ti koju to pozadinu ima. Puno veću nego kad ja kažem jebem ti mater, jebem ti familiju. U onom ludilu. Da. Puno veću. Zato ja znam dobro šta pričam i ovo što sam rekao sad Marku, vezano za tebe. Ja znam o čemu pričam. Ne ustanem se i ne kažem, ja, to sam ja, ono ko ti. Ja dođem čas posla 2,5 minuta.
Razumiješ? I zato vide glupava tuka, dobro izgleda, ajmo manipulirati sa njom. Dva i pol minuta. Pa ne, a što treba komentariš na taj seks? Ja pute kao da ja Filip uopšte ne... Okej, ne kažem da nije neugodno i da je to lepo. Jeste, ali... ja sam prvi koji je trebao to... Ali ne razumem što je tu sad toliki problem. Jel, u čemu je razlika imati seks u sobi i imati seks ovamo? To je samo izgovor. Jel, Janjuš, preko puta nas legneš Čapričkom? Mi ne znamo, niti gledamo šta radimo. Ne, gledam ga, boli me kura šta radi. Bogu i da imaju seks i da se gleda rade šta hoće. Njihov izbor. Njihov izbor. Kako si ti kretan? Gladna sam. Ubinerno gladna. Šta ćemo da jedemo? Joj, znaš koliko će to trajati dok ja to napravim. Se naprave te pljeskavice dok se zamisi za lepinje. Trebali bi nešto prije toga pojesti pa da ja... Ajde, idemo ovom za nešto slatko, ajde. Ili bilo šta. Ali ti si u pravu za neke ljude. Ja tek ono kad sam malo... Mislim, ne kažem, verujem ja da ti pogledaš i da dobaciš nešto. Kvara si ti za te neke stvari. Ma ne dobacim, nego se meni mjeri. Znaš kako bi meni gledali dijelo? Direktno obraćanje, direktno nešto. Nego, nema se šta, pa mi se budalaštine gledaju, razumiješ? Da li sam šatro pogledao u kojem momentu? Opet sam se osušila, gleda se mi pada. Ja kad oću, ja ne gledam, nego odem i izjebem. Jebem se. Koga da jebeš ti? Pa dobro, kažem ti, ja da oću, ne bi gledao ja na kvarnu. Šta ćemo? Meni daj ribice i jogurt. Što boje pojedemo po štetu i... Nemamo kruh. Gde su ribice? Evo jogurt. Moraju tu negdje biti jedna još. Evo ti ribice. A što ja da uzmem? Ne mogu keksi, malo je ključe misli. Da nije ovo miš otvorio? Nije miš, ja sam zakačala nokta. Sigurno? Da. Šta da jedim ja? Ne znam, uzmi, ne, otkud znam, uzmi mlijeko, keks, plazmu, kocku, eurokrem, bilo šta. A nemamo šta euro, osvrim... Pojedi to i kasnije ću ja praviti ovo. A da, ali gdje ću s ovim kremom tamo da idem sa sve ovim? Da, poješ će ti neko pola. Šta radim? Doći ti pet ljudi, jedi tu, hajde. Gdje idem ovdje? Aj, na brzinu, da. Na brzinu pojedi koliko možeš, čekam te. A što nismo lepo dali ovom dečku, kako se zove? Eno su ti naočare tamo. A šta će ti sad? Ma da, ne treba im. Tako da te vidim gdje gledaš. Upravo si ti, nisi ti budala. Ali si namazan. Zato što znam, joj, s kakvima sam ja rasto i svađao se i kalio se i talio se. Mani me njih, molim. Nego ja nemam živac. Ja se bojim da jednom dane poludim i ne krenem po stolu. Da ko mečka da idem i da ih samo čupam i raskidam. Dođi. To je mene strah. Da u jednom momentu ne izdržim više i da puknem. Znam ja šta je. Malo im je. Malo im je sad. Ništa se ne događa. Sad se tumači moj pogled i Đedović i svi tumači samo moj pogled prema Dalili. Nema prilaženja, nema pristupa, nema ničega. Tu i tamo ako se desi, desi se uvreda. Svađa, raspeva. Kako niko ne tumači više moj pogled prema Janjušu? A?
za tebe tek pričaju o pogledima. Ne. Stali su. I pjesmama i... Ja te dve, tri pjesme koje su bile vezane za mene i nju, ni jednom nisam pjevao. To ne znam, od Olivera Dragojevića, ta pičla od Kristala i ne znam koja je još pjesma. Jak je vam pjesma? Ništa. Ja volim te pjesme, ja volim Pejovića, ne razumem. Ja sam pjevao Pejovića zato što je to Janjuševo. Ja sam na žurci Marijani rekao kad je krenuo pjesma favorita, neću igrati zbog Filipa.